Evo upozorenje za posetioce da se ne ulazi nepristojno obučen, da se ne uvode psi, da svoje automobile i bicikle parkiraju van dvorišta i ovo je bitno, da ne puše u krugu i objektima u manastiru i da isključe mobilne telefone. Pomili mene greškom, pomili sve ljude na ovoj planeti i zaustavi sve ratove i sukobe. Gospode, pomiluj. Ovo preko puta je manastir Svete Petke. Nadam se da vidite. Pošto mi sunce bije u ekran telefona, ne vidim ništa. E sad još malo, pa stižemo kući. Samo da me ovaj s bagerom ne zvekne. Sam već počeo i zamolio Boga da nas poštedi ratova, umiranja, bolesti. Ne znam da ste gledali TV Dnevnik, ali vakcinišu decu u Gazi protiv paralize. A kad prođe primirje, veliki deo te dece koje su vakcinisali ima da pobiju. I stradalo je šest ili sedam izraelskih mladih ljudi. Izraelci od toga prave veliku tragediju, a to što su oni pobili preko 20.000 dece, to nikom ništa. Ljudi koji su bolesni, da ih Bog iskušava.
nekako čudno. Se vi razbolite kao dete. Niste grešni. I onda ispastate grehe svojih predaka. Ništa mi tu ljudi nije jasno. Evo da vidite sad ovaj deo. Na neki dan. Evo, ovo je sad vrtić. Nekada je bila osnovna škola. Pa fabrika Prigostroj Jugostroj. Pa Reto centar i na kraju je sudbina odredila dobro bude obrazovna ustanova vrtić. Nema žive duše, nisu ni ludi ljudi da izlaze po ovoj vrućini. Sve je digitalizovano, a teraju nas da idemo u poštu, tri zadnja čeka, izveštaj o tuđoj nezi, o procentu invalidnosti. Kopiranje poštanske kartice. Bankovne kartice. E, sada je možda da dobijem tu pomoć. Nama osobama s invaliditetom je potrebna konstantna pomoć. Nama je ljudi potrebno minimum. €1000 mesečno. Da bismo živjeli normalno. A mi živimo sa nekolik €500 mesečno. Potrebna nam je pomoć u pomagalima, u hrani, odeći, obući. Ali novo je odeći obuće, ali u manastiru na nekrivni povod stvari više. Ovo je danas pakao. Da. Još je malo toplije. Znači, jeste. Ste dobro? Pa, pravo vam kažem, i ne osjećam se dobro. Jel da? Da. Idem da legnem. Jeste morali baš da izađe? Morao sam. Da. Išao sam dole, evo, u Rakovici, koja je socijalna, da predam za socijalnu pomoć ovu neku. Da, nije ni blizu. Ma, te je blizu. Vešte sad kući odmah. Idem, idem da legnem. Prijatno. Ja ću, prijatno. Tako da, eto, ljudi, ako neko žele da pomogne, da se javi. Toliko od mene za danas. Želim vam puno zdravlja i sreće. Pozdrav, dobri ljudi.